Povodom nacionalne nedelje dojenja koja se obeležava od 30. septembra do 7. oktobra, danas smo posetili dečji dispanzer u Aranđelovcu i razgovaramo sa doktorkom Jelenom Marinković-Pavlović, pedijatrom, o značaju dojenja. Povodom nacionalne nedelje dojenja koja se već dugi niz godina održava u našoj zemlji, uvek simbolično 40. nedelje u godini, 40. nedelje inače traje jedna normalna zdrava trudnoća, tako da se ove godine obeležava od 30. septembra do 7. oktobra. Cilj nam je da ukažemo na značaj dojenja, na važnost znači dojenja i mi kao pedijatri svakog dana pričamo o benefitima dojenja na našem radnom mestu, a ovo je prilika da skrenemo pažnju na celokupnu javnost koliko je važno sa svih aspekata, znači da podržimo mame koje doje. I šta bi ste rekli, odnosno šta već kažete majkama koje dođu sa decom koje su tek izašle iz bolnice? Rodilišta. Tako je, o značaju dojenja počinjemo da ih savjetujemo, znači pre nego što postanu mame, to je stvar ginekologa koji to rade u savjetovalištima za trudnice, a onda ih mi preuzimamo, znači kada se porode. Dojenje je jedan prirodan način ishrane koji apsolutno nema alternativu, znači uvek kada mama može da ostvari laktaciju, da doji svoju bebu, to je prvi izbor hranjenja, znači i obavezan način ishrane tokom cele prve godine života, uvek savjetujemo tokom cele prve godine, a po mogućstvu i do kraja druge godine života. U prva 4 meseca to je jedina hrana koju beba dobija, a od 5. meseca već počinjemo sa uvođenjem kašica sa nemlečnom ishranom. Ukazala bih samo na značaj dojenja u smislu da mamino mleko nije samo nutritivno, znači nije tu da nadoknadi nutritivne potrebe novorođenčeta i odojčeta, nego ono štiti dete od infekcije. Veoma je važno kao antialergijska komponenta, zato što smanjuje učestalost alergija i u tom najranijem i u kasnijem životnom dobu. Smanjena je učestalost nekih hroničnih oboljenja, kao što je hipertenzija, dijabetes, gojaznost u starijem životnom dobu. I druga stvar, ta ekonomska komponenta, vi kad dojite vaše dete, vi u svakom trenutku imate i dovoljnu količinu i bakteriološki ispravno i adekvatne temperature, znači hrana je uvek tu dostupna. Zašto kažu pedijatri da je ono prvo mleko majčino najbolje i najzdravije? Tako je, znači to je takozvani kolostrum koji se stvara u prva tri dana znači po rođenju. Sve mame znaju koje imaju iskustva, znaju da je to mleko gusto, da je izrazito onako žuto zato što je puno beta-karotena, a gusto je zato što sadrži puno imunoglobulina i puno ćelija. Takođe bih naglasila da uopšte mamino mleko, znači, je hrana sa biološkom aktivnošću. Znači, nije samo puka hrana, nego sadrži ćelije, sadrži imunoglobuline i to je u stvari ta tajna kako mamino mleko štiti dete od infekcije. I sada one majke koje su prvi put rodile, verovatno kada odu kući i već su zbunjene, na koliko treba dojiti bebu i kako i koliko vi to razgovarate u savjetovalištu sa mladim mamama? Da, savjetovališta za to i služe, znači razgovaramo puno, kad dođu u savjetovalište uvek mogu da postave bilo kakvo pitanje, ja uvek savjetujem da na papiriću pripreme pitanja, da nešto ne bi zaboravile. U početku savjetujemo podoj na zahtev. Znači, kad god mama primeti da je beba uznemirena, plačljiva, da može da stavi bebu na dojku. Savjetujemo, znači, da bebe ne spavaju na dojci, znači, beba mora aktivno, dok je na dojci, aktivno da sisa. Na jednoj dojci 10 minuta, zatim ponudi drugu dojku, i, kažem, podoj na zahtev. Tek kasnije, kada se malo ustale ti podoji, znači možemo da bebu naviknemo da to bude hranjenje, recimo, u tih prvim mesecima na 3 sata.